Vrijeme za drugu epizodu ove prebrutalne igrice pod imenom Car for Sale Simulator. Tako je, legende moje, znači Šonadin brat je otvorio svoj auto salon, kogod nije pogledao prošli video, neka pogleda, pa tek onda nek se vrati na ovaj. Jel može, a što ne mogli, lupte taj subscribe, upalite to zvonce i nemojte ništa da čekate. Znači ajmo brat bratu 25 lajkova, jel može, a što ne mogli. Uglavnom, ljudi, desio je se mali problem, sad ću vam ukratko da ispričam. Znači na ovom mjestu u prošlom videu, na kraju videa je bio Ford Focus, jel tako? Znači bio je onaj Fordić i šta je bilo, mislim, krenuo ja da snimam, brate moj, odim tamo na aukcije, kupim dva auta, podignim kredit i šta se desi? Desi se upravo to da ne dobijem ta dva auta, nešto se zbagalo, znači pokvario sam igricu, nažalost, ali nema veze, znači tu smo gdje smo, bukvalno sam na istom, a što se tiče komentara vezano za ime ovaj mog autosalona, niste baš bili nešto kreativni, tako da potrudite se sad, znači dole u komentarima da date pravo ime za ovaj Šonadinov auto salona. Ja moram prije svega da očistim ovo smeće, jer onaj komšija, znači halo Roki, onaj francuski ključ ti ne gine, znači po glavi, baca mi smeće ovdje ljudi, ja ne znam šta da radim. Također, znači ovako, ja bukvalno sad kad skupim ovaj jedan poen, odključajem ovu opciju, a to je opcija za cjenkanje, znači moću bukvalno ako je auto 10.000 da ga spustim na 5.000, znači mislim neću, ali kontate šta vam pričam. E sad, znači ovako, ja imam 386 dolara, treba ovo auto da stavim na prodaj, znači pod hitno, tako da idemo odmah to da uradim. Znači ovo auto sam platio 8190, sad vjerovatno je malo poskupo, ali nisam ga ništa popravio i tako dalje. E sad, znači ovako, šta da napišemo ovdje u naslov, baba vozila, to mi je idealno, ma to je idealno, i stavit ćemo cijenu, pa stavit ćemo isto kao i za Forda 10.500, stavljamo na prodaju i to ti je to, Roki, vozilo je na prodaju, jel tako, ajmo odmah kupci, znači odmah kupci, 100% uredno, sve uredno, halo, ima li gdje koga, ljudi, nema još nigdje nikoga, ali šuti, nema veze, znači, nema veze, ništa se ne skirajte, nakon ovo, kad prodam ovo auto, idem u razoru moj, znači, idem na auto pijacu, znači, tamo ću da kupim Lamborghinija, znači, ljudi, Lamborghinija kupujem, šalim se, mislim, daleko sam od tog, ali samo polako je. Sad, ajde vidimo šta ja tu mogu sve da dekorišem, znači, mogu ogradu napolju, mislim, ovu da mijenjam, kao, ovo je puno para, brate moj, ovo je stvarno puno para, a evo i mušterije mi stigle, jao, dobar dan, Jesse rođena, kako je, vidi nešto, znači, auto je 100% uredno, znači, ništa se ne skiraj, tu malo vrata su, kao što vidiš i sama, mislim, drugi je boji, ali to tako treba, da vidimo koliko ti meni nudiš para, znači, ajde, ej, nemoj ništa, znači, ništa ne razmišljaj, nego to, pa to ti ja govorim, hvala lijepo, sve najbolje, auto ne valja ničemu, šute, nikom ništa ne govorite, znači, firma nije kiosk, ljudi moji, radi, posluje u 16, idemo odmah na auto pijacu, znači, da sad shoppingujemo tamo nešto dobro, ili možda da idemo u neighborhood, znači, u komšiluka, ajde, idemo ipak, znači, auto pijaca, idemo ipak, auto pijaca, možda, jel radi auto pijaca, ja, ne radi, ljudi, tek u jedan sat se otvara, za 40 minuta se otvara, au, braćo, znači, još, mislim, pola sata, bolje rečeno, okej, nema veze, ajde, vidimo što ima u komšiluku, možda tamo ima neko vozilo za mene, a razumiješ, jao, BMW Kids, halo, BMW Kids, pošto je ovo, molim te, mre, slušaj, rođena, za mene napravi cijenu dušice, znači, halo, koliko je para, nemoj 12.000, pa što, bolam, pa što nije 10, što nije ispod 10, sada imam opciju da se cjenkam, mogu bi ladno da skupim, ali nema veze, mislim da spustim cijenu i to bi bilo to, evo opet ovo vozilo, znači, ajde da vidimo koliko vrijedi kod ovog lika, ovo trebalo da bude jeftino. Pa ti nisi normalno, pa jesi lud, pa ja sad bolam prodao, znam, pa duplo bolji, dobro, nije baš ovakav, ali bio je skoro isti, znači skoro isti je bio, ovaj, prodao ga za manje pare, nema veze koliko je ovo para, koliko vidi gdje stoji ovdje kanta za smeće i ljudino, o, halo, konju, o, ovo bi ja bi rekao neka Toyotica, a? Znači, nije ovo Toyota, ovo je onaj Chevrolet, jel tako se zove, ne znam. Ajde ovako da vidimo koliko je ovo para. 11.579, pa ne imam para, brate moj. Pa što je ovo, ljudi, preskupa auto ovdje u komšilku. Ali auto plac je se otvorio, tašti auto pijaca, tako da idemo na auto pijacu, braćo moja. Znači, tamo je auto za mene, ovdje u komšilku nema ništa, ipak se ovo nije otvorilo. Pa šta je ovo? Jaj, brate moja, aukcija je počela, čovječe, aukcija je počela u jednom.
jedan sat, ali kad se onda ovo otvara, Buraz, gdje to piše, znači gdje to piše, može li neko da mi kaže, ja stvarno ne znam ništa, ajmo na tu aukciju da probam konačno sebi tamo da kupim auto, ako je ikako moguće, a da se igrica ne pokvari, znači malo prije, ljudi moji, kupim dva auta i bukvalno ni jedna od ta dva auta nisam dobio, nisam ni vidio kako treba, vidio sam ih samo ovdje i to je to. Gdje si, ljudino, evo mene, jao, zakasnio sam, jel da, brate, vidi Porschea, vidi svega, sjediš onadine, znači koliko je ovo para, nemam ja para za ovo, znači žali Bože para, dao sam $300 na ovaj tiketi, znači nigdje me nema, ajde molim vas, braćo, znači početna cijena je 128.000, a već je sad na 172.000, tako da ja bih rekao, znači da sam ja još uvijek daleko od ovog, znači nema veze, vidimo sutra, ljudno, nadam se da će biti neki jeftinijih auta za mene. Također ja imam sad jednu od opcija da podignim kredit, da, braćo moja, sad ćemo da vidimo šta i kako to ovaj funkcioniše, ja razumiješ, znači idemo odmah u ofis, prvo idemo tamo, znači da vidimo koji, ja to mislim koliki kredit mogu da dobijem i da to podignim, znači sjedaj tu na stolcu, idemo web page, idemo tu, znači da vidimo šta i kako je i mogu da podignim 31.000, znači podiću 30.000, znači 30.000 podižemo, lagano vraćamo 33, znači šuti, nema veze, nema problema, kredit je odobren i pare su na računu, šta to znači, e pa to znači da sad mogu ovdje da dotjeram, brate moj, BMW-a, ne jednog, nego pet, razumiješ, znači ne jednog, nego pet, ajde da vidim da li se ovaj, mislim, auto pijaca otvorila, nije još, molim, pa kad se otvori, pa kad se otvara, brate moj, pa ljudi, pa braćo, što nije u redu, ali nema veze, znači zato u komšiluku sad pronalazim auto, evo kupit ćemo prvo ovog Benđu, znači ide Benđo, halo ljudno, ajde sad reci da je manje para, nije manje para, možda je čak i skuplje, ne znam, ali kupujemo, znači BMW-a, dobro, nisam kupio BMW-a, bravo, ajde ponovo, znači 12.000, nema problema, vidiš ti, 12.000 i $10, nema šta, e sad, ja ću, neću ga ja voziti, čekaj ovako, znači ja ću da ga pošaljem kao kod majstora, razumiješ, zapravo ga ja samo teleportujem do tamo i onda preuzmem i onda vozim dalje, a dotad ću da kupim, pa evo mogao bi da kupim i ovo, neću ovo kupovat, znači neću 100%, ajmo, joj, koliko je ovo para auto, e, ovo je ona Škoda Octavia, gledaj, bra, jel Škoda Octavia, nije Škoda Octavia, ovo je nešto drugo, braćo, pa nemam ja para za ovo, ljudi moji, skup je ovo luksu za mene, ajde barem da vidim ovamo šta ima, znači ovamo da vidimo šta ima, možda tamo ima nešto dobro, nisam išao ovamo dalje, brate moj, ovamo dalje nisam išao, živom interesu koliko je sad, kad bi naletio na neki kamion, da kupim kamion, zamisli to, brate moj, eno tamo neko vozilo, molim te me reci, i da, također pisali ste mi u komentarima da moram da kupim, znači, telefon ili tablet, šta već, i moram da kupim neki čekić. E sad, zašta i kako, stvarno ne znam, ali ovo auto je genijalno. Znači, imamo to, imamo ovo. Ajde, vidimo prvo koji je jeftinije. Znači, koliko je ovo, prijatelju? Koliko je, molim! Pa kupujem, ljudi, na iste sekunde. Po iste sekunde ja ovo auto kupujem, ljudi. Braću, pogledajte ga unutra, znači, sad ćemo i njeg da pošaljem. A, njeg ne mogu već slat, znači, njeg moram da odvezem. Nema veze. A o ljudi, ovo ne ide. Braćo, prodali su mi pokvaren auto, legende. Halo, legende, bratine moje, pa što nije u redu, molim vas, znači stvarno, pa pokvaren auto, nešto to ovo slabo vuče, balan. E, idemo mi ovo na brzinu da odvezemo do autosalona, znači lagano, pa ja, brat, ovo auto mogu da stavim 5.000, znači neću ni da ga popravljam, neću ništa, znači odmah stavljam 5.000, pa ćemo da vidimo šta će da bude, znači samo da ga ne slupam, brate moj. Halo, jo, jeste spori, balan, pa pogledajte ove brzine, 90 na sat idem, koči, sad moram tu fino, lagano, pop, dobro, nemoj sad tu, znači da udariš slučajno, odlično, sad smo taj pun, ajde, Rocky, bolan, pa ne zna se kako je spori, da li naprijed ili u rikver, znači, op, ugas mašinu, izlazimo napolje i idemo tamo da vidimo gdje onaj Benđo, znači, Benjamin nas čeka, evo Benđe, ja bih rekao u garaži, Halo, evo, gledajte, BMW-a, kakav BMW, ovo je BMW KC, kečić ona, ja razumiješ, prva serija, ja bih rekao, okej, sjedaj tu, ništa nemoj popravlja, znači idemo, jes glasno auto, brate moj,
Jo, jes glasno auto. Znam da možda treba ovo i da popravljam, ali ne dam se, ljudi, ne dam se. Znači, hoću da što više para zaradim što brže i da otplatim kredit. Znači, to moram definitivno. A u, braćo, moja noć je pala, ništa se ne vidi. Znači, ja vozim bez svjetala, nemojte to nikada radite. Ajde, lagano. Lagano, hop, u oči. Ugasim mašinu i to je to. Znači, auto stoji. Idemo samo da stavimo još da se ovo proda. Znači, idemo da stavimo na prodaju. Brzinski, ajde ovako. Znači, dali smo za BMW-a preko 12.000. Stavit ćemo BMW-a 15.000. Znači, 15.000 idem BMW. Mora se kredit vratiti. I idemo onda ovo da stavimo, kao što sam i rekao, 5.000. Jel može? Znači, 5.000 dolara. Lagano. I ovdje ćemo da napišemo šta bi mogao da napišem. Znači, uredno auto Kobayagi, znači vezi sve zom nema, ne znam ni šta mu je, razumiješ, ne znam ni šta mu je, zatvara vrata i idem brzinski da otpavam pa se vraćam nazad. Dobro jutro, dobar dan, radi narode. Ja sam danas odlučio da napravim ozbiljne pare, znači da prodam dva ova vozila, da ne kažem smeća. Jao, vidi, stvarno smećem tu. Halo, Rocky, uzmi ovo, znači uzmi tu, ostavi, bravo, samo da vidim da li sam ja skupio. E, pa mogu, imam jedan poen, brate moj. To, sad mogu da otključim sam ovu opciju za cjenkanje. Pa ovo će da bude genijalno, vidi ovo, nemoj tu da mi ovo stoji. E sad možemo da otvorimo firmu i preduzeće, da slučajno nema još tu gdje smeća. Ja ne bih rekao, ne vidim, sve u redu, jel tako, tako je, znači evo ga, ajde rođena, znači, e, pa slušaj, ovo je vozilo pravo za tebe, znači 100%, a možeš i ono da kupiš, mislim, ono mi je skuplje auto, pa ti vidi, ajde da vidimo, znači ovako, ljudi moji, sad mogu da cjenkam, opa, 5000, ne, pa 2369, 89 dolara. Pa jesi normalna, halo, ne dam ti ispod 4000 dolara, znači neću da pričam, molim te, mom bježi bolan, marš mi iz salona, marš, odabi, pa bolan gdje će za ovakvu limuzinu, samo onoliko para da mi da, ljudi, nema me nigdje, znači ako da sam ovo sad prihvatio, izgubio bi, ništa me ne pitajte, znači, mislim, ne bi ni dobio, ne bi ni izgubio, ne znam šta vam rekao. Ajde ovako, da mi vidimo, znači, web page, ajde da vidimo, imamo ovdje sad račune, joj, da li šta imam da platim, znači, još uvijek nemam, ili možda imam? Ne, nemam, trebam ovdje vjerovatno nešto kuca, doćem sigurno, znači neka poruka, nešto će da mi dođe. Ja, ne zatvaraj ovo, ne zatvaraj, znači, ljudi, ajte, nije zatvoreno, znači, slobodno navalte. Nema nigdje nikog, ajde, molim te, nek se neko pojavi da kupi ova smeća. Mislim, razumiješ, šta ću ja, ljudi, od nečeg se mora krenut, znači, nije sad neka auta, ali bit će, znači, ako ne, u ovoj epizodi, u sljedeću, sigurno. Halo, Rocky! Slušao, ćeš kupiti ovo majmune, jel? Koliko nudiš para? Znači, on je 5000, znači šta ti nije jasno? Molim, halo bola! Halo, slušaj, evo, daj 3500 i razligu. Ajde, molim te, samo vam daj 3500, ma ne bježi bola. Pa ljudi, nije ovo normalno, braćo. Nisu ljudi realni, niko ne dolazi za ovog. Pa šta je s tobom, Bolanić, šta je u tebi problem? Šta je u tebi problem, što tebe niko neće da kupi? Svi dolazi da gledaju ovo čudo, ljudi. Malo je reći da sam razočaran. Ja sam mislio već uveliko da ću ovo auto da prodam, ali očigledno da neću. Znači, očigledno da neću, firma radi, vrata su otvorena, sve posluje, ali ljudi nema. Znači, evo ga, ima, slušaj sad, koliko god da daš, ja ću ti ga prodat, sam da se riješim ovog smeća. Znači, pokaju sam se što sam ovu kupio. Molim te, me obraduj. Znači, 5000 ti daješ. Ajde, slušaj, evo ti 3000 mi daj. Znači, dajem 3000 i u redu je. Ajde, molim te. A nemoj to da radiš, zašto to radiš, brate moj, zašto to radiš? Evo, prodajem ti ga, bježi, nosi ga, znači nikom je radi onog auta, ljudi nije htio da dođe pogleda BMW-a, znači gledajte BMW, mislim, trebalo bi ga možda malo ofarbat, ali nema veze, mislim, dobar je, ali mu je ružna boja kontakta. Ajde Rocky, nemoj, sam ponudim 11.000, moram otići odmah čekić kup da ga udarim u glavu. Koliko nudiš, 15.000 je, ajde, 11.000, samo sekunda. Don't sell, sad se ja vratim. Aha, ima i on ljudi. Znači, ako sad ovom ne prodam, idem da kupim čekić pa se vraćam. Znači, 100% i telefon, moram čekić i telefon da kupim. Koliko ti daješ para, koliko, ajde, molim te. Halo, joj, brate moj, čekaj, ovako ćemo, 13.5 daj. Znači, daj 13.5 i doviđenja, brate, nema me nigdje, ajde. Ajde, auto uredno, 100%, to, prijatelju, pa ti znaš.
Pa ti znaš to, brater, odlično ljudi moji, odlično, šuti, šuti, nekako smo se odavde izvukli, odlično. Joj, koliko je dobra stvar, brate moj, kad imaš ovu opciju da se cjenkaš. E sad, idemo u Red Bar, znači, pa pazite ovo, znači, pazite ovo, braćo moja, evo nas u Red Baru, znači, ovo ti je neka kafana, razumiješ? Kafana i kod ovog lika možete da kupite telefon i čekić. Nije ovo čekić, jel čekić ovo, jes čekić, nije čekić, jes čekić, brate moj. Stani, evo, kupit ćemo telefon i kupit ćemo jedno, a već imamo ovo, jao, mene budale, izvin, izvin, imao sam čekić, nisam ni znao, imao sam čekić, jao, pogledajte ovo, braćo, ovdje možemo, razumiješ, svašta da radimo, da si igramo, ovaj, da damo salon ili, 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 ovaj, da, da, da idemo, znači, prazi iz džepova, bukvalno, bez iđičeg, ljudi, braćo, pa ovo nije moguće, pa gold vica, čovječe, pa dvije gold dvojke ovdje, prijatelju moj. Pa ja ne mogu da vjerujem, jel ima gdje da se kupi gold dvojka, iste sekunde da, da kupim gold dvojku. Znači gold dvojka je sigurno ovdje, znači neki 50.000 dolara. Ajmo, znači da vidimo da li je se konačno otvorila autopijaca. Nije još, ovo je nerealno, ja kad god dođem ona ne radi. Stvarno mi ovo nije jasno, brate moja, nigdje ne piše kad se otvara. Znači, brale, jedino što mi piše sa lijeve strane, do duše tu mi je sad fejskim, jeste da se u 3 sata otvara aukcija, tačnije da počinje aukcija. Tako da, ajde, koliko je sad sati, samo da vidim, znači pola dva, ajmo mi ovako, idemo do komšiluka opet, znači da vidimo da nema neki komšija, neko novo vozilo za nas, čisto da se nešto prodaje, da se nešto radi, ovo vozilo neću. Jel ovo buba, jel ovo buba, ja šta je, koliko je para, baba reci, znači, reci, govori, 17.000, daj, molim te, spusti, znači, slušaj, evo, spusti, znači, dajem za 10.000, jel može, to je previše, jel zamisli kad bi uspio, 7.000 da spustim, ništa, dobro, ajde, ovako, 12.000, jel pristaješ na 12.000? Ajde, bolem, pa ne, pa de, razmisli dobro. Znači, šute, ništa ne govorite. Idemo dalje, bože moj, šta je tu? Možda sam im pretplatio ovo čudo, ali nema veze. Au, kako se ovo samo loše čuje, ljudi, pa šta je ovo, halo? Halo, pa jel moguće ovako loš zvuk? Al, zato Nitro je tu, Nitro je tu, idemo brzinom svjetlosti. Znači, brzinom svjetlosti, braćo, brzinom svjetlosti, 80 na sat, nema govora. Nema govora, nema se meni šta reći, idemo tu pred tom, samo da se ne izvrnem. Opop, opop, drift, drift sa bubom, lagano. Lagano, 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 autopijaca još uvijek je zatvorena, nema veze, nema veze kuću, dobro je, dobro je, dobro je, ja reko ovdje, znači ovdje reko auto, ne uhvat ga niko, super, super, evo nas, ja reko tu kod našeg autosalona, kuću, polako, ovo auto ako ne ode odmah, pa ja ne znam šta će da bude, znači 100%, a ovo auto ide iste sekunde, a možda da ga odim popraviti, da ga pregledam, znači da li je sve u redu s autom, pa ćemo da vidimo onda šta ćemo, ajde brzo, znači idemo, idemo, op, evo nas kod auto repaira, tačnije kod mehančara, Jesse Rocky, kako je šta ima, slušaj, popravi auto, rad sve što ne volja na njemu, jel može? Jao, 1600 dolara, 1600 dolara, ljudi moji, braćo moje, pa šta sad, ništa, šta je tu, je radi, popravlja, ja da dođem za 2 minute. Otvorio sam, braćo moja, tablet po prvi put, znači, pogledajte ovo, evo imamo kameru, sad tu možemo da slikamo auto, razumiješ, evo odavde da ga slikam, nema šta, znači, ovo nemojte da radite, ovo ne treba to, mislim, ne treba slikat auto dok je natizalci, zapravo da je nikad, nego, boraz moj, ulicka ga reci da je baba vozla do pijace i nazad. I to je to, jes ga popravio, halo, jes ga popravio, moram slikat brzinski auto, gledajte, fela, znači fele su neke, ono što se kažu, šmekerski nabubi, okej, okay, ajde lagano, dokoliko je ovo posto, prijatelju, a u 43%, znaš šta je očito, očito je, aoj, nema šta, nije očito, brate moj, da li da možda i ofarbam auto, a? I to jeste da košta, ali nema veze, ofarbat ćemo auto, znači mora da buba bude picikato, picikato, čije je ovo, Rocky, e? Halo, dobro, izvin, nešto smijeta, bolam, bolam, pa ljudi, moji ljudski, braćo moje, dokoliko je u postu 70, ajde brzo završiti to. A ja ću da vidim šta bi ovdje možda isto mogu da uradim, mislim ovdje ono tunam auto, bukvalno, razumiješ, znači elektronika vamo, tamo tuning da ide brže, znači nitro boost, itd., itž, nj, znači, ali ova ide li je, brat, ne popravlja, znači ovo je nikad, ovo je pa normalno da je nikad kad ima da popravi i krov, brate moj, i krov je čak očišao, ljudi moj, pa ovo
nije moguće, pa ovo nije moguće, znači neko je se izvrnuo sa ovim autom, ja nisam, vjerujte mi, mislim vidjeli ste sve, okej, ja bih rekao da je auto, znači, popravljeno, tako je, hvala lijepo majstore, sve sam uredno platio, jel tako, tako je, ali, znači, opet kažem, doduše, rekao sam prošli put ovom, nemoj da ste mi smeće bacali tamo, bit će problema, sjedaj u kola, pali mašinu, jo, nemoj me zezati. Ja rekao, goriva mi nestalo. Ja rekao, zamisli da mi je goriva nestalo, pa još mi samo to fali. E sad idemo da ga ofarbamo i onda ćemo da stavimo ovo vozilo na prodaju. Da, ajmo lagano, koči, dobar, evo ga, Roki, slušaj, radi, mislim, sad ćemo da vidimo šta ćemo, znači, koju boju da izaberemo, ljudi moji. Možda, daj crnu, možda, jel ovo crna, a? Pa nije ni crno, ali ajde rećemo da je, znači idemo ovako odmah Roki, znači to ti je to, oparbo ga je brzinski, ma bravo, crna boja, superiška, znači ne može biti bolje, znači ovo ode iste sekunde, halo, neće da upali 100%, evo ga upali, jo pa ja ga sad od majstora, znači uzmam, a on ne radi kako treba, pa ne mogu da vjerujem, ili ja nešto ne kliknim kako treba, ide boost ovdje odmah, gledajte ovo, ma šta ti je, koči, tu se fino na koči, što se kaže, ajmo i sad ćemo da vidimo koliko ću da stavim da se auto prodaje, znači stvarno ne znam, gasi mašinu, hop, idemo tu, dobar dan, otvoreno je sve, možete da navalite radni narode, znači da kupite najbolji auto na svijetu, a ja bi ovo trebao da stavim, pa 23.000. 23.000 ćemo da stavimo auto i napisat ćemo, znači, ne znam šta da napišem, 100% ispravno vozilo, eto, ja mislim da je to u redu, okej. Znači lagano, evo ga braćo, auto se prodaje i kao što vidite stvarno je moćno auto. Prva mušterija je došla i mrak je pao napolju, znači ljudi moji, halo, slušaj, znači auto je 100% sigurno, reci mi koliko mi daješ para, ja ga cijenim 23.000, ma to mi reci, pa hvala, lijepo, doviđenja, sve najbolje, pa ove prodaje su mi ovako najdraži, kad na prvu ono dođe kupac, kupi i bude zadovoljan. Ljudi moji, ova epizoda je bila jako zanimljiva i dosta stvari smo uradili. Ako ste uživali, like, share, subscribe, pišite dole u komentarima da li želite sljedeću epizodu, a ja znam da želite i to je to. Aj zdravo, poj!